Međunarodni dan starih obeležen je u Gerontološkom centru Obrenovac. U goste su im stigli članovi društva za negovanje tradicije i kulture Jeka. Korisnici centra najviše se raduju deci. Oni ih uvek podsete da su godine samo broj. Ja se uopšte ne osjećam starom. Mada imam 83 godine, ali ne osjećam se starom. Mi smo mladi još. Ne osjećate se da ste u trećem životnom dobu? Ne, ja se osjećam da sam još mlad. Te koliko imate godina? Jo, nemoj pitati. 80. Pa dobro, ne izgledate. Pa dobro. Srce mlade, srce. A osjećaju se još mlađe kada im u goste svrate deca, ovoga puta folkloraši. Je li vam lepo kad vam dođu gosti ovde u Gerontološkom? Da. I treba da dolaze povremeno. Najviše se radujemo gostima. Lepo nam je u domu, ali kad nas dođe neko, osveži nam dušu, osveži nas sve. Je li taj dan starih samo jedan dan ili bi svaki dan trebalo da brinemo o starima? Doće još dana. Nas ovde treba da se svako seća svaki dan. Ne mora da posećuje. Ali da se seti da ćete jednom i vi u ovim lepim godinama doći u naše godine, pa je lepo kad vas se neko seti. Poruka naša bi bila da se stari kao osetljiva kategorija ne trebaju ni na koji način zanemarivati, da treba svaki dan da im se posveti bar malo vremena i pažnje. Od strane nas koji smo mlađi i zauzeti, okupirani drugim stvarima, ne treba nikada da ih zaboravimo i ne treba samo 1. oktobar da bude dan kada im posvetimo pažnju, već svaki dan pomalo. U Gerontološkom centru ceo oktobar će biti u znaku različitih aktivnosti. Mi se trudimo da im svaki dan priredimo neko novo iznenađenje, dešavanje. Povodom Dana starih, znači, imamo te recitatorske sekcije, imamo raznorazne aktivnosti druženja na nedeljnim nivoima. Takođe, ovim putem pozivam i očekujem gimnazijalce, koji su uvek vrlo kreativni, da će se odazvati našem pozivu i na taj način učestvovati u akciji oktobra meseca koja je posvećena starima. Iskreni aplauzi i osmesi najavljuju nove susrete dve generacije, a poziv za sve one koji su raspoloženi za druženje u Gerontološkom centru je otvoren, ne samo na Dan starih, već tokom čitave godine.